Prego, prego. Prego. Parla. Signorina. Prego, signorina. Skratam z koje zero, ja sam prepogodla. Odlično. A ona je dole? C? Cetinje. Super. Cepinje, skada se. A ovo je Teja. Tamo Jadransko more. A ovo sam ja, i ajde zdravo, dođi vamo, dođi vamo, brzo, brzo, kobere, brzo, kobere. To smo mi, ekipa, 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 odlično, čao, čao, čao. Čao, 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 čao.